Luca Pera, Luca Pera, de su di pambalaži. Po ambalaži vidjet ćeš na kraju da i ove ruke moje milovati znaju. Najinteresantnija stvar u ovoj zadruzi, što su ove dve navodno najbolje drugarice. Ovo je Anđela, a ovo je Ana Spasojević. Anđela je trenutno Anita, a njen Anđelo je Gastos. A znate ko je Ana Spasojević? Ana Spasojević je Gastosova bivša kombinacija. Još iz parova. I sad se postavlja pitanje, ko koga ovde ili kontroliše, ili je možda stvarno prijateljica? A? Šta mislite? Da, evo. Ne, ja ne mogu da dam ovde bilo kome. Mogu da dam za koga znam da je čist i s kim sam, evo, na primjer, njoj mogu da dam. Ja ne mogu da dam ovde bilo kome. Mogu da dam za koga znam da je čist i s kim sam, evo, na primjer, njoj mogu da... I neko razmenjuje sličice, neko razmenjuje salvete, neko značke, neko nešto drugo, a ovde u zadruzi ove dve drugarice razmenjuju i gaće, i garderobu, i momke.